nego mi je ispao telefon pa mi se naljutio. Što to pričaš? Šta pričam? Izvini, Ma to tamo trebaš. Mateo, tamo su ti rekli da ideš, idi tamo. Ali oni su ti tamo rekli da ideš. A pusti me! Dobro. Ja ću da kažem igraći da ti samo hoćeš da se zezaš, da ti to nećeš da igraš i da. Da ne mogu. Wow, it's very, very cool. Raki, noć je i još pravim tajnu bazu. Pa Reljo, šta to toliko praviš? Pa tajnu bazu. Pa ne možeš da napraviš kikiriki putek, razumeš? Au, kako se ti sme? Nego dobro, ona se gore sme. Au je! Upisnite se daće. Raki, upišite se. Vaša majka je rekla da će da uzme ovako jednu žomalu. Da vas ošine sve na 200. Ako se ne... Ako to ne želim. Da vidim da kažem nešto. Ja pravim pola sata tajnu bazu. Ovde, znaš što je ovde dobro za pravljenje tajne baze? Šta? Zato što je tu mali prostor. Znaš kako sam ja jednom napravio kuću? Kako? Mogu da ti pokažem? Ne. U zemlju. U zemlju sam napravio kuću. Znaš kako? To ću ti objasniti. Ok. Gremo će da bude kuća od dijamanata. Ja razmišljam kako da napravim kuću. Odnosno tajnu bazu. I meni pada na ideja u zemlji. Ja iskopam dovoljno i napravim. I znaš što sam uradio? Debeli! Ajde moš tamo. Znaš što sam uradio? Debeli! Znaš što sam uradio? Znaš što sam uradio? Šta? Ušao i napravio do vode. Kad istekne voda, onda je zakopam i to je to. Taj deo i onda mi ostane bazen. Onda ja napravim stepenice i izađem. I kad izađem, stavim staklo. I kad stavim staklo, stavim zemlju. I ozbiljno. I tako sam pravio bazu. I gde ti je ta baza? Pa više ne odgleda, razumiš? Šta ti? Što otišao s nje? Pa nisam više igraću koja sam ušao jer se ne znam pojma, nemam pojma što se dešava, ali je više nema. Znači pišu 3 lepe putke materna, razumeš? E sad nema više, razumeš? Jasno sam. Vuki. To me smete ko ljudi, be. Ja sam ti rekla nešto, bre. Dobro. Rekla sam ti nešto. Još jedno ne te čujem samo. Gdje jebote? Mama! Mateo rekao jebote. O, jebote. A što se smijete ko ludi, bra? Mati, ti sad hoćeš da praviš pažu. Kao da sam od tebe bila. Pa pošto sam ja glup. Mati, sad još više pažnje. Ajde miš tamo, mičko debela. Ja sam sutno brojao. Bude da te pukne Milica.
Možemo da se zabavimo da kiralamo. Ajde bliži, goj to jedan. Mama. Zombiju, što tu pola sata stojiš? Pomeri se malo, Ovdje. usrećeš se na to mesto. Tu ja selim. Bude. Kukuliće mama da reći. Gumka, gojk. Ajde ništa na kraju. Kao neće debejanske vode. Nemoj da vam. Kripe, ti moraš da mi budeš prijatelj, a? Ajde myš tamo dok ti nisam nabio sa nogom u glavu. Ajde bliz pa da ti Ivati. Udarića auto u Pradu. Okini si pa. A Branjo. A boli se te mi telefon, Branjo. Pa kako da ga palimo kad je u tvoju ruku? Kad je u moju ruku. Šampanjac treba da mi popnemo da ajde da se. Ajde, ne pesam. Ajde bre, niste vi budali pa da mi odidete. Ajde myš tamo da radi. Debeli, nema ti je strela. Šta? Ajde, loju. Bajko, brate, ti su pisao. Ajde, myš Džino debelo. Džino. Sad će da skočim i usliču se u tvoju glavu. Ajde, usrao se tu. Ako to nećeš završit ćeš u potpuno. Ako to nećeš ubit ćeš se. Ubio si se majmune jedan debeli. Dobro. Ti čiš, a nisi se promenio. Pa se lano smeje. Dobro, laki ruku piše se sve. Ajde pa ideš facu si mi se zabija. Ajde bre, vi se prekinite u telefon se u jednu skramu. U matu ne postoji skrama. Ne. Kolege, kolege. Ajde myš tamo kripe u jedan, više pola ti sata treba. Neki brzo, kad dođeš kući imat će kritiku, manja.
Pa nervira me. Ima 50 godina, majka mu Artorija. Dobro, ja ti nisam majka. Kliper u Bretine, gdje ti klipera? Idem miš tamo, Gino debela. Ne treba da ide tako. On je dobar. Ko? Čić. On je dobro. Kakav posad čić? Ajde bre, zaljubio si se u telefon.